Dobro, konačno je došlo da je igramo to poslednje kolo, 26. kolo muške lige protiv ekipe Plane, sutra sa početkom u 19.30. Izabrali smo taj termin zbog danas Crvena zvezda igra, u subotu i derbi sa 18 sati, želji da konačno dođe što veći broj Mirođanaca, pomerili smo to bude od pola 8, ne od 6, da oni mogu da se odmore i da dođu i da prošetaju do hale Kej. Stvarno mislim da smo zaslužili jedno dobro navijanje i generalno i sami znate da tamo neko 20. kola smo imali odlično u Goršaku. Vi sami znate da nije samo problem u opuštenju, problem je i u tome što smo imali taj termin u kome sam ja pričao, taj jutarnji termin. Nije došlo iz tog termina i očigledno došlo do pada forme, tako da to bi trebalo da vam bude dodatno iskustvo za sledeću sezonu i za naredne sezone, da ako želimo neke ozbiljnije ciljeve da i treba da se rešite neke stvari što se tiče termina. Naravno, ovom priliku bi stvarno poslao sve ljubitelji košarke još jednom da dođu, da odigraju, da nas podrže, jer jednostavno uz njihovu pomoć ćemo možda i lakše da pobedimo plan. Ovo je pitanje za obojicu. Tokom ovog prvenstva smo bili u prilici da se veoma često radujemo i sveukupno poštujemo sve ovo što su igrači do sada uradili. Tako da, ovo je stice okolnosti na kraju, makar za mnoge od nas koji smo dobronamerno gledali na atmosferu u košarkaškom klubu, je samo jedan detalj. Sveukupno, ovi momci su uradili dosta i zaista napravili rezultat, ako imamo u vidu to da je malo igrača bilo i da ste velike probleme imali. Tako je, dosta ovih igrača je došlo, ove godine je napredovo, za razliku od prvog kola, jedno poslednje 26. kola, jer su dosta napredovali kroz trening, kroz utakmice. Nedostatak iskustva govori o tom da imamo samo tri pobede gostima, ali opet smo domaći teren uspeli da nekoga da sačuvamo. Dve utakmice koje smo iskupili, možda smo najmanje mi krivi i protiv Dunava i ovde protiv Smederevske Palanke, tako da momci ne treba ništa zameriti, smatram da će oni sledeće godine biti još bolji. Jer stvarno, iskustvo se ne kupuje, iskustvo se stiče, tako da mislim da su oni sad zreli. Nikad nisu, 90% igrača nije imalo iskustva tipa da se igra i da su imali osnov, da se cijela igra vrtela oko njih, nego uglavnom su bili rezerve. Tako da evo, ukoliko da vidjeli ste sami da su me napredovali, Pendić je ovaj godine kapiten, prošle godine je u poradu bio rezerva Živojinu Danilović, danas je bila prva napadačka, prva opcija na poziciji 5. Tu su naravno i pozicije Jan Ričević koji se sećate da ulazio sa klupe. Naravno tu je Dragaš koji je igrač koji je igrao u Tamišu kao rezerva. Skansi koji imao na pauzu i da ne nabrajam dosta tih igrača koji stvarno s ove godine i tekako odskočili jedan stepenik više. Jesmo kompletni, imali neki problema? No, malo smo imali problema i prošle nedelje imao smrtni slučaj u porodici, tako da je morao da ide za posao. Pendić, tako da nije mogao da odvoje neke treninge. Skansi zbog posla nije dolazio na treninge. Mislim, to su stvari koje stvarno, da bismo nešto zbiljno napravili, to sve mora da bude mnogo svedeno na minimum, da bi moglo se realizuju neke stvari, ideje koje ja zamislim. Tako da mislim da slobodno mogu reći da mi nijednom trenutku smo bili u nekoj zoni ispadanja, i kritičnoj zoni, tako da mi smo šest kola do kraja rešili sudbinu, ali mislim da mogu reći da stvarno, to što je Pendić rekao, ova godina je, ne treba još stojiti račun, imamo još jedno kolo, ali mislim da je ova godina dobra za sve nas i za košarkaški klub Pirot, postali smo jedan standardni beligaš.